Pa dobro, ovo smo sve već slušali, ne bih da ulazimo uopšte u te više priče, zato što oni ljudi imaju svoju agendu koju moraju da ispucaju za jedan dan i to ne vredi. To šta god odgovarao, koliko god traži argumente, isto se hvata. Međutim, ono što jeste interesantno, to je ovo spominjanje Aleksandra Vulina. Vidite, prvo, građani Srbije treba da vide kako u Srbiji postoje ljude koji seire i raduju se kada se neki građanin Srbije nađe na udaru Sjedinjenih država ili bilo koje druge države. Ja se, recimo, ne bih uopšte radovao da je bilo ko od njih na bilo kakvom spisku, bilo čijem spisku. I to je valjda razlika. Sa druge strane, mi ovih dana dobijamo polako, ali sigurno, stižu odgovori na pitanje otkud te sankcije. Ovo o čemu on govori, to više niko i ne spominje. To uopšte nije tema. Za one koji su te sankcije uveli, znači govorimo o njima, o ljudima koji dolaze iz administracije Sjedinjenih država. Za njih to nije tema. A šta tema jeste? Kosovo, Rusija, Rusija, Kosovo, Kosovo, Rusija, Kosovo, Kosovo, Rusija, Rusija, Rusija. Eto, to su teme. Prema tome, ta priča i te teze koje pokušava da brani na ovaj način apsolutno ne stoje, a građani Srbije sami imaju prilike da vide šta je pravi razlog i da čuju i pročitaju šta je pravi razlog zašto je Aleksandar Vulin pod sankcijama. Dakle, ne zbog ovih priča o kojima oni pričaju, jer za to na kraju kraju ni jedan dokaz nije dat, niti se ko više time bavi, nego zbog pre svega i suštinski njegovog odnosa prema Ruskoj Federaciji. Ništa više i ništa manje od toga. I ako je to razlog da neko se raduje, ja verujem, poznajući Aleksandra Vulina dovoljno, da je on verovatno zadovoljan što je, eto, srećnim učinio neke ljude, pa ako ih to čini srećnim, eto, neka budu srećni i radosni. Verujem da je to jedno dobro delo za današnji dan. Hvala.